U Privrednoj komori Srbije organizovana je konferencija na temu dualno stručno obrazovanje u funkciji efikasnog tržišta rada. Cilj konferencije je bio da se nosiocima reformi našeg obrazovnog sistema prenese dobra praksa Švajcarske. Lično mislim da je ovo najvažnija tema za našu zemlju, najznačajnija tema za naše građane. Najznačajnija zato što bez rešavanja problema u našem obrazovanju, pre svega obrazovanju mladih, i u većem radu nećemo moći da ostvarimo dugoročni rast i razvoj. Međutim, da bi rast mogao da bude održiv, pre svega moramo da vodimo računa o zapošljavanju mladih, moramo da vodimo računa o našem radu, o našim radnim navikama i o promjeni sobstvene svesti. Počeli smo da radimo na dualnom obrazovanju, da bi ljudi shvatili o čemu je reč. Dakle, deca već sa 14-15 godina se odlučuju kakvi su to zanati, ne moraju da budu zanati, kakve su to iz oblasti usluga, tercijarnog sektora, šta je to što žele da rade. Idu, dakle, istovremeno uče i rade, direktno sarađuju škole sa našom privredom, sa našom industrijom, sa našom trgovinom, sa sektorom usluga, i ukoliko se to pokaže da žele da napreduju, posle toga oni završavaju univerzitet, imaju diplomu. Premijer Srbije Aleksandar Vučić rekao je da je uvođenje dualnog obrazovanja velika promena i da ćemo se, ukoliko budemo u tome uspeli, pridružiti najrazvijenijim zemljama Evrope. Švajcarska je svoj razvoj zasnovala, između ostalog, uvek na otvorenosti svoga društva, na prihvatanju svega što je najbolje, što stiže iz različitih delova sveta. Oni to rade tako što od malena uče decu da treba da rade, da sa 15 godina krenu da rade, dete radi do svoje 19. godine i onda donosi odluku. Da li ono nastavlja u tom poslu koje je obavljalo, pa da li želi od mašinskog tehničara da postane i zubni tehničar, jer oni uče i rade ceo život. A kod nas je sistem zasnovan na tome da vam svi govore, i svi vi, i svi mi političari, govorimo samo, ej, ona ima diplomu, ona nema. Evo, ja imam super diplomu, imao sam najbolje ocene, koga bre briga za to? Koga to briga? Ajde vidimo da li ti nešto znaš, da li si sposoban, da li si marljiv i da li si posvećen. Državni sekretar za obrazovanje, nauku i inovacije Švajcarske Mauro Del Ambrogio rekao je na otvaranju konferencije da je nezaposlenost mladih u Evropi manja u zemljama koje imaju sistem dualnog obrazovanja. Upravo tradicija dualnog obrazovanja jeste važan faktor uspeha u oblasti privrede i inovacija. 67% mladih u Švajcarskoj se opredeljuje za put dualnog obrazovanja, a koje im pruža izuzetnu budućnost i značajnu perspektivu. Na otvaranju konferencije dualno obrazovanje u funkciji efikasnog tržišta rada prisustvovali su i predstavnici gradske opštine Obrenovac. Današnje izlaganje gospodina Del Ambrogia, koji je državni sekretar Švajcarske zadužen za obrazovanje, nauku i inovacije, daje za pravo nam iz gradske opštine Obrenovac da i dalje istrajemo u našim naporima kad je u pitanju dualno obrazovanje. Naime, punih 5 godina postoji saradnja između tehničke škole u Obrenovcu, javnog preduzeća Toplovod. Učenici koji se obučavaju za varioce odlaze u Toplovod na neku vrstu prakse. To je pilot projekat kad je u pitanju dualno obrazovanje, ali ono što je bitno, to je da ta deca tamo zaista uče da rade. Oni i vare i bruse, i nije praksa da se samo zove praksa kao što je nekada bila raširena pojava, da samo idu da kupuju novine majstorima i ostale stvari. Oni definitivno uče da rade i obučavaju se da sutra mogu da budu korisni firmi koja ih upravo tome i uči. Samo dualno obrazovanje koje je najšire primenjeno u Austriji i u Švajcarskoj daje rezultate, i to je ono na čemu mi moramo raditi u narednom periodu. Naime, moramo naše privrednike, ne samo velika javna preduzeća državna, nego i privrednike, ubediti da je to investicija za njih. Samim tim što će određeni broj dece na neki način uvesti u svoju firmu da uče i da radi i davati im neku simboličnu nadoknadu od 80 ili 100 evra, ta će deca to odraditi i jednog dana će biti upravo naučeni i obučeni da mogu da doprinesu njihovoj firmi, a da ih bukvalno sačeka posao kad završe školu.
Kao tri problema u smislu uvođenja dualnog obrazovanja koji će omogućiti zaposlenje, premijer Srbije Aleksandar Vučić navodi nedostajući pravni okvir, nezainteresovanost domaćih privrednih subjekata i neprilagođenost ljudi, ali i tržišta.